Pa to je nešto što smo mi očekivali, odnosno ništa nije slučajno kada u okruženju, u okolnim zemljama imamo obolele, kada ljudi putuju stalno, kada prosto je bilo i za nas epidemiologe koji znamo kako to respiratorni virus i svi ostali ljudi koji znaju kako to cirkuliše, da će biti slučajeva. Prosto sada smo iz faze postavljenih sumnji, prvih sumnji, prešli u fazu potvrde prvih slučajeva. Prosto je sada jako bitno u ovom trenutku da se preduzmu mere na nivou države za zaustavljanje tih kontakata, komunikacije, putovanja. Već su bile preporuke Svetske zdravstvene da se ne ide u zemlje gde postoji lokalna transmisija, odnosno lokalne epidemije. Na spisku tih zemalja su bile Italija, Južna i SU, Koreja i Kina. Sada se proširio broj zemalja sa pojedinačnim, sporadičnim brojem obolelih. Međutim, one još nisu na listi zemalja gde ima lokalne transmisije. Mi nemamo još uvek lokalnu epidemiju, imamo pojedinačne slučajeve. To je jako važno i uglavnom su pod nadzorom svi ti oboleli i oni njihovi kontakti. U ovoj fazi je jako važno traženje tih bliskih kontakata osoba obolelih i poželjno je da se svi koji smatraju da su bili u kontaktu i koji su doputovali iz zemalja gde ima lokalnih epidemija, jave s zavodima za javno zdravlje, lokalnoj službi radi sprovođenja zdravstvenog nadzora i davanja preporuka, odnosno u Italiji pokazalo da je zdravstveni sistem bio spreman, ali da je građanstvo, odnosno samim tim načinom življenja, okupljanja, poseta pozorištima, bioskop, znači masovna okupljanja, i da su doprinela širenju i upravo u kafićima gde boravi veliki broj ljudi, s obzirom da je osetljivost na virus opšta, da niko nije otporan na taj virus, niko od nas nije primio niti može da se zaštiti od tog virusa kada je u prostoriji neko ko je oboleo ili je zaražen tim virusom. Prosto ta zabrana masovnih okupljanja, a možda kao mera usledi i zaustavljanje škola i rada škola i fakulteta, što bi bilo isto logično. To se na nivou države, znači, rešava. Mi ćemo sutra u 12 časova imati isto opet vanredni sastanak direktori svih zdravstvenih ustanova na okrugu, da još jednom preciziramo i procedure, ažuriramo u skladu sa postojećom situacijom, aktuelnom epidemiološkom situacijom, a izvesno da smo spremni, ali da treba još jednom proraditi komunikaciju, koordinaciju koja inače već funkcioniše i mi smo to radili u pandemiji. Procedure su jasne, stručno-operativne procedure ili SOP-ovi, algoritmi u zdravstvenom sistemu, tako da definitivno možemo da reagujemo u prvom trenutku i vrlo brzo i promptno.